Pevač Miroslav Ilić oglasio se nakon što je njegova bivša ljubavnica Mirjana Antonović otkrila da je sud doneo odluku da je Miroslav otac njenog sina Devina. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Miroslav nije bio baš tako rečit na ovu temu, pa je kratko rekao: "Ja to još nisam video, trenutno nemam komentar i ne želim da pričam o tome. Kroz par dana saznaćete više detalja, a do tada ne želim da komentarišem to", rekao je Ilić. Podsjetimo, Mirjana je na Facebooku objavila da slavi i obavestila javnost o odluci suda. "Dragi moji strpljivi prijatelji, danas je dan za slavljenje. Stigla je sudska odluka da Miroslav Ilić i Devin Antonović jesu otac i sin. Mi smo se danas na svim kontinentima zaplakali od sreće i veoma smo zadovoljni. Zahvaljujemo se našim svedocima, našem izvršnom advokatu Viljamu Paspalovskom, sutkinji koja je pravedno odlučila, medijima koji su sve pratili, često se satima smrzavali i svima vama koji ste nam godinama pružali podršku da istrajemo pod ogromnim pritiskom. Ovo nije samo naša pobeda, već pobeda svih majki i dece Srbije. Onaj kome se ne dopada ova odluka, neka se tuži, a mi imamo prečeg posla. Idemo dalje dok se ne izmeni ovi zastareli zakon za DNK, koji je usmeren protiv razvoja srpskih porodica i srpskog društva. Uvek sam želela i verovala da se u Srbiji ipak može naći pravda, i veoma mi je drago da se nisam razočarala. Mnogo vam se zahvaljuje i neizmerno vas voli, vaša Mirjana", napisala je Antonovićka.